pojavio se singl, mi smo za 8-9 dana postali hit Radija 202. Ničim izazvan. Ne možeš ti da sad zoveš Pa nije kako pa danas. da urgiraš. Nije kao kako možemo mi da danas. pobedimo. Ne. Jednostavno ljudi, klinci, narod je prepoznao da mu se to sviđa. I onda dolazi jedan od ključnih momenta, mi imamo samo taj singl, poznati smo i počinjemo da izlazimo iz anonimnosti. Tu ste negde, ali fali eksplozija. Fali udarac završni. Zvoni moj kućni telefon, na drugoj strani je Goran Bregović, koji kaže, mali, radimo koncert mi u ZET u Sarajevu ili u Skenderiji, Slagaću. Dobro. Slagaću, nije ni bitno, davno je bilo, 81. već, to je negde početak 81. Hoćete da dođete, budete, da otpevate samo ovu nastavnicu pre nas. I mi kao, wow, Goran Bregović se zove, upiškili se od sreće. Da vidite pred grupa na Bijelo dugme, ako dobro shvatim. I samo tu jednu pesmu. Ja pitam Gorane, nemamo drugu pesmu, imamo samo ovu. On kaže, zato vas zove. Prodali ste 33.000 tog albuma, ali to je malo. Kapiraš, tiraži su bili 200, 300, 400.000. Imalo je srebrna, zlatna ploča. Imaš tamo, ne znam, ko sve. Ozbiljni tiraži. Sa Željko Bebek. Da, to je najskuplja pesma u istoriji jugoslovenske muzike. Koštala nas je, mene i Radovana lično, $25.500. Avionom ovaj dolazi iz Minhena, ovaj dolazi iz Zagreba, čekaju Zana Nimani i Tini Varga, stavljaju ih u kola i u kolima se njih dvojica podžapaju odmah. I Oliver na njega, ti ćeš da pevaš, Pa ovaj kaže, ti si lud, ne mogu s tobom. I sutra ili za 2 dana Johnny se vrati za Zagreb. Ne može sa ovim našim, nema šanse. Imate ono isti osjećaj danas? Imam taj žar, tu energiju, imam pogotovo sa koncerte, znaš, jer mi na koncertu zvučimo pakleno dobro, stvarno mnogo dobro, sa mnogo energije. Tu je sa nama 4. postava muzičara, Miljan, Deki, Babonja i Nemanja. To su mladi momci koji su uneli svežu krv u bend. Ja i dalje nemam problem da putujem i 500 km i 100 km. Kad je nešto dalje, imamo vozača koji nas vozi, momci odu kombijem, ali nemam. A kad može Mick Jagger i Keith Richards, zašto da ne? Ja sam i dalje u sportu, sad sam se samo prebacio, ne igram rekreativno fudbal, igram tenis i tu nisam loš, malo i tako. Кога решавате на Зана да и кажете дека до тука, повеќе не може тие тогаш сте во врска со Радован или не се веќе? Радован и ја смо били у паузи 20 година. Се нисмо ни чули ни видели. 20 година ја сам био онако, како би ти рекао, razočaran načinom kako je otišao. Znači, on je otišao, igrali smo fudbal i sutra smo trebali pijemo kafu tu baš
blizu smo mi? ovde, blizu Knez Mihajlove i njega nema, zovem ga na mobil, nema ga, nedostupan. Pitam Jelenu, je se ti čula? Nisam. Pitam momke iz benda, je se neko čuo? Nije. Da bi uveče njegova žena se javila i rekla, Žile, mi palimo za New York. Idemo. Kakav New York, čoveče? Juče smo igrali fudbal, ja nemam pojma. A to mi je brat. Ja ga gledam kao brata. I ceo život sam ga gledao kao brata. I o tome ne želim da pričam. Otišao je posle 20 godina naš bivši bubnjar, koji je producent televizijski, radi serije. Me zove i kaže, Žile, ajde, ja ću da dogovorim, čuo sam da Radon dolazi za Beograd, ajde da dogovorim da se vidi. Ja nisam dugo razmišljao, ali rekao sam daj mi dan, dva, da ja razmislim. Rekao sam ok, ajmo. Videli smo se, on je mene zagrlio i tuko me rukama po leđima, znaš ono, ja sam stao, on je udarao 1-2 minuta mene po leđima. Možda i plakao. Mislim da je bilo i suza, mislim i ja sam bio na ivici da eventualno zaplačem, jer pazi, dva najbolja prijatelja koja postoje u životu su napravili nešto veliko, 20 godina se ne vide i posle 20 godina se vide. I evo te, ja se danas čujem, sinoć sam se čujemo se 4 puta nedeljno. On je ušte u Amerika, taka? On tamo živi, da, živi tamo. Mislim da se bavim nešto muzikom za neka pozorišta i tako dalje. Nimanijeva živi u Kanadi. Ćerka je peva u jednom mjuziklu. Na Nimani? Na Zanu Nimani, da. I liči na majku, neverovatno. A imate komunikacija sa njom ili ne? Sa njom Radovan ima komunikaciju, da. Ja sam je zvao, teo sam da je zovem da dođe za koncert za 40 godina benda, međutim ona je stava da ne želi više da se eksponira javno. Ima neki svoj život, radi nešto deseto, nema veze sa muzikom. Isto izgleda ima? Pa, mislim, kako bi ti rekao, svi starimo, znaš, prošlo je dosta godina, ali je kod mene ona ima jedno posebno mesto, životnog prijatelja. Bez razlika na sve, apsolutno, da. Tako je. Nataša Gajević je, kad je izašla iz benda, otišla i živjela je u Dubaju. Sad živi na relaciji Beograd-Dubaji. Bila je profesor klavira u Dubaju, a sad je u penziji, uživa u životu. Практично, Жика, вие сте тие кои што го чувате и го духот на Зана. Да креневте раци и вие ќе немаше ништо од Зана, освен оваа богата историја со сите овие хитови кои што ги има. Но, ако се собраа Биело дугме, секој со свој соло кариери после извесен период, секој со своја суета после извесен период, колкави се шансите Зана во тој почетен состав? Сега нормално, оние кои што се живи, Туцаковиќ не е тука, но Фута е овде. Например, Зана Нимани, Радован, еве 50 години. Кажем, Зана Нимани sigurno, i tu sam ja veoma siguran, neće stati pred mikrofon grupe Zana, jer je puno vremena je prošlo, kako bi ti rekao, mnogo je vremena prošlo, jeste ona ostavila ogroman trag u jugoslovenskoj muzici, srpskoj muzici, makedonskoj, bilo kojoj. Međutim, kako bi ti rekao, tempo života, način života, ne bi ona se snašla. Znaš, nije to posle 45, 50 godina staneš pred mikrofon. Kako leti vreme? Znaš, mnogo brzo leti, da, ja kad se osvrnem, onda kapiram da je toliko smo lepih, velikih stvari učinili za ovaj region. Jer, pazi, danas dan mene zovu pevačice iz Bugarske, iz Rumunije, koje žele da obrade neke pesme grupe Zana i naravno ja im izađem u susret i to tamo postane hit. Što je najveća fora posle toliko godina. Mislim дека и Северина ја има на концерт Dodirni mi kolena. Jeste, ona je obradila Dodirni mi kolena, mada onako malo ispala, po meni to nije bilo korektno, jer nije pozvala da pita jel može. A nije pozvala? Nije, to je onako malo bilo, ali to je bio period
kad se smirivalo tlo posle onog nesretnog rata, znaš, to je bilo period kada su još strasti onako bile nacionalne. Dobro, ali korektno je da se javiš, mogu li se da javiš otpevam i to, na međutim, koncert? sveli smo se nas dvoje u Hayatu, ovde u Beogradu i popričali i video sam da njoj nije bilo Bilo je neprijatno, ali sam ja rekao, ok, cool. Ok, Da. ja to dobijam kroz autorske tantijeme, meni stiže novac za to izvođenje u Hrvatskoj, tako da, ajmo, idemo dalje. Mlada je ona osoba, tog momenta je bila u usponu, pa je mislila da je ceo svet njen, ali kako godine idu, kapiraš, ti onda spoznaješ neke stvari na sasvim drugi način. Жика со Зана живеат многу генерации. Растевме ние, а мене ми е многу драго што и овие младиве генерации сега буквално одлепуваат на вашите хитови. Sad skoro smo bili u Podgorici, imali smo na trgu koncert u Podgorici, pazi, to je bilo, ne znam, 10-15 ljudi, ne znam ja koliko ih je bilo, i u prvom redu su devojčice, dečaci od, evo da te ne slažem, to imamo na snimku, 7 do 12-13 godina, prvih 7-8 redova. I oni pevaju sve pesme, sve tekstove znaju. I meni je to enigma, ja sam oduševljen što je to tako. Pa ne, to je dobro zato što... Imaš tu generaciju, pa imaš njihove starije braću, sestre, pa imaš njihove roditelje, pa imaš i baki i deke. Da. Možda su i četvrta generacija. Mislim, ali je to divno i to je ono, opet se vraćamo na tvoje pitanje, da li imam energiju? Imam neverovatnu energiju. Kad izađem na binu i to vidim, to je neopisiv doživljaj. A вие ја правевте Додирни ми колена? Da. И како е било они први тактови? To je bilo, ja kad pravim pesmu, sviram klavir i pevam na mom engleskom. Pošto nisam najbolji sa engleskim, ali ja imam moj engleski. To je bilo ovako. Hey, little bitch, say, I wanna be okay, I wanna be okay, I want my... Ništa ne znači, to je moj engleski. I tako sam je napravio, tako sam odneo Marini. I Marina je na taj moj bantu engleski napravila jedno od najvećih pesama. I ono kad čuješ šta kaže, čuveće ovaj hit.
Ne, ona je rekla, ujebent, ja se naježila, čoveče, ovo će da razme. Ovo je hičin. I naravno, kao milion puta u životu je bila u pravu. Ponosan sam što kad je otišla, mi smo napravili pesmu Jelena i ja, posvetili njoj, ta pesma se zove Alhemičar i voleo bi da svako od vaših gledalaca samo ukuca na YouTube-u Alhemičar Zana. I to je pesma, Jelena je plakala kad je radila taj tekst, ja sam se zarozao ko neka strina od emocija, sve me preplavilo i radili smo u MTS dvorani koncert. Bila je njena slika pozadi, naravno spot iz pesme Alhemičar. Ovo je posveteno na Marinu Tucaković, tako? Tako je. Pustila si svakog ispod duge, jer ljubav se ne zasluži bez tuge. Ne zavidi se cvetu koji vene, volela bi da si tu. Ti pustila si hulje i ubice, svi nevini kad dotakneš im lice. Svi sijali su ispod tvoje seke, volela bi da si tu. Ko ume i ko zna, sve u zlato pretvara. Da li ćemo imati sreće, upakuj dušu na dar. Niko zaboraviti neće bedu i sjaj. Da li ćemo imati sreće, daj nam bar još jednu stvar. Niko zaboraviti neće da ti si bila taj alhemičar. Ti pustila si hulje i ubice, svi nevini kad dotakneš im lice. Svi sijali su ispod tvoje seke, volela bi da si tu. Ko ume i ko zna, sve u zlato pretvara. Da li ćemo imati sreće, upakuj dušu na dan. Niko zaboraviti neće bedu i sjaj. Da li ćemo imati sreće, daj nam bar još jednu stvar. Niko zaboraviti neće da ti si bila taj alhemičar. Hajde mama, hajde daj reci mi, da li će ikada se rodim neka kao ti. Jesam deda, imam unuka Filipa koji ima 8 godina. To je fudbaler, koliko što znam, tako? Jeste, ima, popularniji od mene, ima 260.000 prikaza gola njegov protiv Barcelone. A gdje igra? Igra za Atakante, to je tim za klince. I imali su u Hrvatskoj je bio neki turnir u Umagu i dao je gol Barceloni koji je izazvao potpuno ludilo u celom regionu. Mali ima 263.000. Koliko godina je? 8. 8 godina? Ja. Aha. I već su počeli izgleda se interesuju. Pa to je super, a vnuka? Molim, a unuka je Matea i ona ima 3 godine
I Ona peva ili? ne, počela je sad da Neka peva, sa ali je muzika- super. Dobro, neka sa muzika od deca niko se ne bavi. Ne, moja mlađa ćerka koja sad polaže pravosudni ispit, znači bit će advokat, voli da peva ovako po ovim klubovima i to peva vikendom i onda ja zovem Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Šta si, evo, ideš u sudnicu, preko dana uveče odeš i pevaš. Znaš, Šta ono, peva, Zana ili? peva i Zanu, i Magazin, i Severinu, peva sve hitove koji se emituju, za koje mi znamo. Loše projeski. Za žal, ja sam imao čast da upoznam tog momka i bili smo zajedno u Hayatu na piću, Jelena, ja, njegova tadašnja menadžerka i on. I on nije ispuštao gitaru iz ruke. On je sedeo sa nama u hotelu i on je stalno prebirao nešto po gitari Da. i pričao sa nama. I kao što si rekao, ostaje jedna velika žal za njim. To je sudbina. Da ti si bila taj alhemičar